показано ей так, уважена кантоновая сегодня. Да своим радом, то есть радом за болитак, обвези према овом народу, према другу душност, а чине ли то могли, него радом и само радом. I kandidatu za kantonalnu skupštinu. Posebno pozdravljam još dva kandidata iz Žepča. U Bosni i Hercegovini, koja je tako neophodna Bosni i Hercegovini, ne može se riješiti istim takvim promišljanjem. Dakle, gospodo, ima je ona... Međunarodni je to zaustavili, međutim, posle rata dovela je